ovdje se radi od vikenda, znači od subote do danas, sutra trebalo bi da završimo ove radove. Vrednost radova je nekih pola miliona dinara, mada još uvijek ne znamo tačnu cifru. Nakon završetka radova svećemo sve finansijske konstrukcije i onda ćemo da vidimo konačan iznos tih radova. Ja bih ovom prilikom se zahvalio preduzeću Ali Ahisu iz Niša, koji su radili specifikaciju materijala. Naručili smo materijal preko te firme. Dobili smo stručnu pomoć, dobili smo mašinu za retrofuzivno zavarivanje, tako da bez njihove pomoći mi ovo ne bismo da uradili. Takođe bi se zahvalio i meštanima Gradišnice, koji su svojim dobrovoljnim radom i redovnim plaćanjem za održavanje vodene mreže što tiče seoskog vodovoda, sakupili smo sredstva da ovo sve uradimo. Dakle, sredstva su obezbedili meštani Gradišnice, ali tako? Meštani Gradišnice su obezbedili sva sredstva za rad ove rekonstrukcije seoskog vodovoda. Koliko će vama značiti ovo u budući? Meštanima Gradišnice to mnogo znači, tu smo imali trećinu kvarova u zadnjih godinu dana, tako da smanjit ćemo gubitak kvarova u samom vodovodnoj mreži, a sami tim i napravit ćemo sa uređenjem ovog sela. Nastavlja se i dalje, posle ovih radova uslediće i rade na uređenju infrastrukture. Jeste, u prethodnom rebalansu budžeta izdvojeno je 10,5 miliona dinara za rekonstrukciju, odnosno za asfaltiranje Gradišnice. To je 50% od kružnog puta, takozvanog projekta u Gradišnici, koji se odnosi na kružnog puta od mosta do mosta i put prema Banjici. Gde će tih 10,5 miliona dinara, koju polovinu kružnog puta će da radimo, to još se, ja još uvek ne znam, ali nije ni bitno na kraju krajeva, bitno je da je kružni put spreman za asfaltiranje Gradišnice.